Više odeljenja, izdvojenih odeljenja osnovne škole Sava Kerković je danas u poseti rasadniku Lepo polje. Koji je povod vašeg današnjeg dolaska? Dobar dan svima. Mi smo danas evo došli povodom druženja i kraja školske godine, završetka ove lepe školske godine, računamo za nas. A i drugi povod je taj što mi imamo inače čas u prirodi, čas, dan, nastavu u prirodi. Računam da Ljižani nemaju lepše mesto gde bi mogli provesti taj dan u prirodi nego što je upravo ovaj rasadnik Lepo polje. I ono što bih ja voljela da svake godine neka grupa iz Ljiga organizovano poseti ovaj rasadnik. Mi smo danas došli u velikom broju jer... Eto, nismo dolazili tako često, konačno naša grupa prvi put dolazi i ono kad smo rekli da ćemo otići u rasadnik, da obiđemo, svi su sa oduševljenjem prihvatili da dođu i zato smo ovako u velikom broju danas ovde prisutni. Inače, naša deca vole prirodu, vole i da šetaju, vole da upoznaju naš kraj, vole da vide znamenitosti Ljiga. Inače, mi se jako malo krećemo po našoj opštini i jako malo vodimo decu da posećuju ono što opština Ljig ima i sa čime raspolaže i što bi deca mogla svakako da vide. Ovo je svojevrsno ogledno polje, rasadnik tog ukrasnog bilja, načina organizovanja svog okruženja, svog dvorišta, lepota, mislim, nešto što bi deca trebala da se češće susreću sa time. Ipak je to podmlada koji treba da obrazujemo mi. Jer sama reč rasadnik Lepo polje, to je nešto što je ukrasno i što ono, čini život ljudima lepšim, lakšim i mislim da ono, i treba raditi na tome da svako od nas bar po nešto ponese kući. Da, ranije su bile akcije učitelja po izdvojenim odeljenjima gde sam ja radila, konkretno u Kozelju, da svaki učenik kad završi četvrti razred mora da posadi jedan bor. I zato je Kozelj pomborića, na primjer. I ljudi se tako sa setom sećaju tih vremena kad su se deca na takav način i na takav način učila i obrazovala. Danas ovde u poseti su izdvojena odeljenja, pa da krenemo redom. Ba, Paležnica, Slavkovica, Kadina Luka, Brančić, Ivanovci, Liplje, Moravci, Jajčić, Cvetanovac. A ostala odeljenja nisu mogla doći jer nismo mogli da organizujemo prevoz. Ispao je tu neki mali problem sa bambusom i tako da, eto, ipak neka odeljenja nisu mogla da prisustvuju. Inače smo ovde, mislim, 111 nas po onom popisu koje ja imam, ako je neko dete izostalo. Inače, danas treba da bude 111 učenika. Preko 100 dece danas se nalazi u rasadniku u Lepo polje gde uživaju u prirodi. Pa uživam i ja. Podsjećam se neki lepi stvari, podsjećam se naravno toga da postoje naplative i nenaplative stvari i ako su biljke u rasadniku na neki način naplative, ovo što su deca tu, to je nenaplativo, to je nešto za mene mnogo lepo i prosto se ponosim što imamo ovakvu decu. Evo, danas imamo prilike da vidimo iz više izdvojenih odeljenja decu koja su došla u okviru, dakle, časa koji se vrši napolju, gde će svakako ne samo vidjeti i uživati, već nešto i naučiti o biljkama. Pa, apsolutno. Prvo, ja sam održao jedno predavanje, održat ću kasnije još jedno, ali bit će i praktično, gde će oni upotrebljavati razne vrste đubriva, gde će saditi biljke, gde će im se pokazivati način na koji se biljke i vade, na koji se biljke proizvode goru plasteniku, tako da će to, nadam se, na njih biti vrlo interesantno i da će ih, kako je to sad moderno reći, edukovati za neko možda buduće zanimanje u oblasti hortikulture. Uostalom, oni su deca sa sela i, kao što sam i ja, i sigurno da imaju te gene koji podrazumevaju ljubav prema prirodi, ljubav prema biljkama, ljubav prema svemu onome što je lepo i što je, daje neku širinu, da tako kažem, neku veličinu i ljudskom umu i postojima.